Oh! Aj, joj! Koja je ljubav i kako te voli? Voliš, a? Voli Vesju ili više neg mene? Da. Kada te Vesju tako fan izljubio? Nikad, znači nikad ovako nije, vidi što mi grica. Znate onu pesmu od Bajage? Tvoj beli hrt, jelajo. Brati, mar. Da, ovo je crni. Dari, pomozi mi. Šta je bio? Pa pusti ih samo. Ima seo na lavac. Koliko životinja odjednom bukti. Oj, oj, gledaj, ovaj čupi sedi na hladu. Čupi, udavić šmikijera. Čupi. Vidi ga. Vode ljubav. Čupi. Hlad, dođi. Neka, neka. Vidi hlad, kako to kad grize neka. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ovo smo napravili sa 3 stege. Imamo jednu, drugu, treću i u zemlju. Jesi razumela, Goto, od čega smo napravili? Od stega. Stega steže ovu stegu i ovo stega steže ovu stegu. Stegnemo u zemlju. Stega oh. Je stegnula stegu. Može tako da se kaže. Ova dva telefona, znaš što završili ovde, zato što? Pokvareni. Cekli su im ekrani, skoro su pokvareni. I da bi ih popravili, bukvalno se isplati da kupimo novi telefon. Faktički mrtvi, ono. Vesću ili šta ti ciljaš, hoćemo proći kroz oba? Ne, ne, dobro. Ja mislim da će samo oštetiti prvi. Ne, to nije realno. O, se udari. Aaaa! Kjer kaki. Sednja, gledaj ga, tu stidi sakri se u hlad. Nesti boj kaki. Znači prvo smo gađali svojim, ovo je za ljude, onda smo nabavili ove strele, znači ova strela je kao olimpijska za trening, za vežbanje. I sada smo prešli, e ovo je već za lov. To može čovjeka da odnese na one svet. Ćemo ih zatestiramo u jednom klipu, već ćeš hoćeš da snimaš s nama. Neće. E, a može onako jabuka da mi stoje. Može, može. Kaže već da je ovaj vrh opasan. A gle, ovaj vrh veski. Što sam nabavio? Jo, brate. Ovo smo nabrali istorijski vrh. Ja i Hlad, dva lovca. Spremni smo. Oh! Aj, joj, brate. Prošlo je. Probio je. Ćao će mu ubiti, slomio sam u stegu. Ajo. Kinesko smeće, pogledaj, ostalo s dugmići samo. Ovo plastik je, brate, stega. Plastika, pošto. Istina jer nisam nategao do kraja, a sad idem all in. Oh. Još je ostao. Wow. Sad je jače. Jeste. Wow, gledaj iza kako je puko. A dimo što ono. Napred. I sad. Ne mogu da izvadim. Pa da, za glavi. Čekaj, čekaj, imam ideju. Da odvrneš, a? Šta sad? Možu gledaj na sunce, a? Pa nema. Pomani tako što. E, imam brutalnu ideju. Može? Može. Leti, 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 telefon. Oh. Smo snimili telefon nekad s tom kamerom. Wow. Ovako sam teo da pucam Afrika. Da. Kao što ste vidjeli, probili smo jedan telefon i to ne ceo. I se vidi oko kroz telefon. Šta je ovo? Ovo fingerprint. Ozbiljno. Pogledajte šta ima sve u ekranu, koliko ima lera. Slojeva milion. To će bude privezak. Dobra ideja, bre. Vesti o prvo gađanje. Loše. Loše, a? Loši, pogrešim okom ciljaš, ali nema veze. Ovako? E, tako da. O kako ovako? Ne umem, brate. Proživjet ću, ajde. Dobar si, polje po polje.
Gle, već što je stavio luk preko. Tako nisam kao klinac nosio dugove. Grada strela. Odličan. To se samo odbilo, vratno je tu negde blizu. Odbilo se od zemlje i otišlo gore, tu negde u žbunju drlo. Možda čak nije ni ušlo u dvorište. Na -20. Veske našo, ajmo beži napoj sada. Beži ide kjerno, čujem laja. Pa jes, to je neko tako namisli da malo preskučiš. A, lepo vreme napoj. O, kamera bolje vidio od očiju, bog te. Ovo su mi komična grupa, gledajte, Goca otišla. Kjer štrajku je pobegao. Gle, ne vraća se, a vraća se. Goca mala manekenka. Goca kad bi bila maneken, bila bi maneken za onaj gornji deo torte, kao ukras. Što je ko mala? 100% uzela hlada, samo da ima neko da je manji od njih. A, u centrine, brat. Znači, wow, veske, brate, Terminator, brate. Sad ko Robin Hood prepolovi strelu. Ne veze, dogodi u džak. Ja sam zadovoljno s tom veske. Šta ti odletao to s ruke? Ozbiljno, koji si ti lik, brat? Hlad, beži, ti si jako dobra meta. Iz mesta da skočeš gore. Pa mogo bi be. Miš da neće moći. Pa ja sam iz mesta. Vidi Kjer, vidi Kjer, hoće se moći. E, aj svi odam gore, zovemo Kjer. Ajde, ajde. Dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi, hlad, dođi. Gledaj, gledaj što ne može, vidi ga. Znaš ono reklamu? Mama, please, drugi put napravi veći knedl. Znaš što su reklamu? Da, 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 da. Mnogi od vas su me prozivali. Ok, Sićo, priznajemo se dupo čarapa gang. Ali šta je sa lazy bagom? Gdje ti je Joe Line, singore? Haha, Sićo je lazy bag gang. To je toliko daleko od istine. Ja možda moram... Ovo da ranem svi do Joe Line. Za sve hejtere koji misle da ja nemam Joe Line, imam dokaze da imam Joe Line. Čvrste dokaze. Potvrđeno od strane profesionalaca, doktora. Ovo je moj dokaz da imam Joe Line. Šta je, gle, gle ovo, gle ovo. Gle Joe Line, kakav Dolan Twins, gle Joe Line. I ovako da gledaš, gle i ovako, gle na opačke. Joe Line ko bika, brate. Ko krava izgledam. Ko Dolan Twins izgledam, gle, dokazi. Također sam ih razao, imam krije zube. Ali Joe Line, bra, on point. Goca je otišao u prodavnicu. On je takav drama queen. Plači, liže vrata i pogledajte kako stoji na prozoru i čeka nju. Znači ja kao da ne postojim, kao da ja nisam čovjek koji je ono, koji je čovjek. Kolega, koji je i tvoj problem? Što ti toliko samo Goca fali? Kad ja idem onda ne plačiš, a? Zašto ližeš vrata, brate? Ti si nasty, ti si jedan nasty boy. Može biti dobar da si ti komad burek. Neću dat burek, da sam nam dam burek, sad neću. A sad će stići Goca, gledajte njegovu reakciju kada skonta da je Goca. Skonto, ko je to? Ko je to? Ko je to, gledaj ga što je sretan. Bravo lijepi, si ti mene čekao, bubisko. Ćao, hlad, čekao si me, bolje ću. Ja ne mogu da verujem, ja ne mogu da verujem. I kako on mene voli. Plakao je 20 minuta. Pokrećem novi izazov na Balkanu i šire. Izazov je veoma jednostavan. Ko može da pojede brže burek, on postaje brzi burek gang. Ima par pravila za ovaj izazov. Burek mora biti vrući, malo da se isparava. Burek mora biti masan, toliko da probija opakovanje. Burek, morate nositi čarape i ne smete da se ugušite. Znači ne možete da jedete toliko brzo da se udavite. To je protiv pravila. Ako se udavite, gubite život. 3, 4, sad. Može jedni jogurtom. Može jogurt. Ruća, jedi, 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 jedi. Ruća! Zubi mi boli to vruće. Dobro. Ajde, sveći to jako me grebe. Ne smiješ se gušiti, to pravilo. Moje vreme je bilo dosta očajno, priznajem. Ostavljam sebi prostora za rast, da budem bolji jednog dana. Također ostavljam prostora da vi možda mene pobedite. Ovim putem izazivam sve ljude koji žele da učestvuju u ovom izazovu. A posebno izazivam Trikija, Play Radio,
mog rođenog brata, blizanca, Cviju. Da vidim, Burek Gang Challenge. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Mama, hoću kakati kod kaće. Kakati?